Ovih dana su zadrugari odlučili da iskoriste lepo vreme i sunce, pa su tako uživali pored bazena. Svi su se skinuli u kupaće kostime, a Miljana je bila od onih koji nisu mogli da iščekuju ovaj trenutak. Miljana Kulić odlučuje da iskoristi sunčan dan i uživa sa ostatkom zadrugara pored bazena. Ona je obukla kupaće i stavila šešir, pa izašla u dvorište bele kuće i paradirala pred svima. Razlog ovog uzbuđenja je to što su joj juče u toku dana stigle stvari, pa je ona jedva dočekala da ih prošeta. Ostali zadrugari koji su se sunčili pored bazena primetili su njen novi kupaći kostim i odmah joj uputili komentare. Molim vas da pratite kanal. Prijetno!